I uvek ja, i uvek, uvek, uvek samo ja, i uvek, uvek, uvek samo ja, i uvek, uvek, uvek samo ja. Idemo dalje, Gabor Lendžel, prelaskom iz Beograda u Sarajevo 74. osniva Tešku industriju, u kojoj su bili gitarista Vedad Hadži Abdić, zatim je tu Ivica Propadalo na basu. Senad Begović svirao je bubnjeve, a pjevač je bio tada Fadil Toskić. Tek dolaskom Sejida Memića Vajte iz Travničkih vezira dolaze do prave afirmacije. Evo ovaj put u Evergreen klubu, Dijanin san i bijeg s albuma Horuk iz 76. Ona čak i nije svjesna da sam pored nje, da mi njeno lice kaže dragi molim te. Okrenula glavu, otkriva je san, diva biće da. Pojutru se dan poznaje i po njenom snu,